Ajde, čemu baviti? Snimi ovdje da se nakočava. Ajde. Snimi? Ne snimam, ajde pričaš. Snimi sad. Dobra, pričaš. Ti snimi? Jesam. Pa što si udaljio tam? Dobro, ne moraš to. Ajde. Viš se zove? Snimam, kako zove? Snimaš se sad? Snimam. Viš se zove džinđenosti i džinđenosti najđenosti. I patuljak patuljski najđenosti. I o čemu se radi? I zlatna ribica. Radi se o... Da počnem? Počnem. Bio je jedan džin. I taj džin je voleo šumu. Džinicu. Ne, nego šumu. I ide on šumom i iđe na veliku ogromnu rupu. Rupetinu, I pita ko je ovo momci, a nema nikog. U jednom trenutku iz bune izlazi mali zec. Pita ga zec, ko ste vi momci? A nisi napravio zecu ono da praviš? Nema, ali samo zec. Ko ste vi momci? Nema nikog. Jer ga je zec pitanje nego izi. Ne razumiješ, samo niko izi. Dobro. Tu imaš više fora, Taj mi se. I rekao mu je, ja sam džin. A zec mu je rekao, zašto si pitao sad ko ste vi momci, kad nema nikog? Evo ajmo je rekao, a kako kad ti se daju? Ja sam bolestan. Ajde kod mog doktora u šumu, kaže zec. Kako kada pričaju isti jezik? Pričaju. Čuješ što priča ja sad? Pričaju na taj univerzalni, Radi li sad doktor? Ima izabrani doktor. Na stari. Ajmo na stari. Izabrani doktor? Koji je broj? 06 8 Taksi. Koji je broj taksi? Zovemo taksi. 734 4. To nije djevica, jel? Ne, jes. Pa sve oni pričaju. 0, neka bude 0. Alo. Taksi šuma. Zovnite mi jedan taksi. Ja sam taksi. Zovni mi jedan. Daj mi jedan. Ko su imam? Pričaj ti. I to govoriš zec, jel? Ne, ovo ja. I da se vratimo. Znači, zec je živ. Oni to uzmano taksi izlici. Već su došli. Ne, da vratimo ovo. I završi se vic. Ne, završi se s doktorom. I dolazi... preskače on rupu. Što? Preskače on rupu. Nije samo što džin. I ne lazi na džina stav. Pita ga, ko ste vi momci? Džin i zajec pitaju džina stav, ko ste vi momci? A kako kad sam ja jedan? Ajmo kod doktora. Ajmo opet. Zašto idu okle, znaju da treba doktor. To ste ovaj sad bolesni. A okle znate... A ne, on pita njih, ko ste vi momci. Ali on nije bolestan jer je njih dvojica. I onda zec ode i ovaj opet pita ovoga ko ste vi momci. A onda džin se njih vodi kod doktora, kod nekog samo desetog doktora. I pita, zove taksi. I vrate se oni i ne iđu na rupu malo veću do tada. Mislim, malo veću rupu. Zalijeće se džin, preskače. Zalijeće se džinđenosti, preskače. Idu tako dalje džin i džinđenosti i doktor i ne iđu na džinđenostog najđenostijeg. Ko ste vi momci? Pita je džinđenosti, pitaju oni džinđenostog najđenostijeg. Momci, vi ste bolesni. Ajmo kod doktora. Evo ga doktor ovdje. Idemo dalje sad. A doktor je patuljak? Ne, doktor je zlatna ribica. Zlatna ribica. Dobro, to će se kasnije. Ali kasnije. To je vrhunski zaplet. I ne išli dalje na patuljke. Samo patuljka samo. Ko ste vi momci? Ja sam patuljci. Kako kad je jedan? Pa oni ga pitaju, kako kad si jedan budalo, mi smo bolesni. A ja sam patuljci, I on upane u rupu. Pa kako upane? Pa upane. I oni ga izvade, doktori ovi ga izvade. I zove se džin na tu rupu sad i preskače.
Dovete se džinđinski preskače. Dovete se džinđinski nađinski preskače. Dovete se doktor preskače. Dovete se Patuljak. Koji doktor? Onaj, bro. Onaj notar. Notar. Dolazi Patuljak Patuljski. Ko ste vi, mom? Ja sam doktor. I ovaj mu kaže koliko ima ruka čovjek. Jer on je doktor ovaj prvi, znaš. I sada će da provjeri ovoga novog doktora. Jel normalno? Je on stvarno doktor? Koliko ima ruka čovjek? A doktor bi trebao da zna koliko ima ruka. Kaže 6. I ispostavi se da mu ovaj doktor prvi, da on bude lažni doktor. Jer on kaže jes. Onda mu ovaj kaže nije. Nije tačno. Idemo dalje. I sad idu dalje ovaj novi doktor, džinđinski, najđenski. A stari doktor, pa što je bilo? Doktor se vratio u rup. Kući, taksi. Ne, no, u kancelariju. Laboratoriju. Kako se zove ono? Bolnic. Kako se zove ono od bolnice? Jedno. Bolnic. Ne, brate. Ne bijete od bolnice, nego jedna soba. Soba.